Oliver Pal Gajodil, dečak zvezdanih očiju iz Bajmoka, nedavno je proslavio drugi rođendan. Ovaj mališan dobio je bitku za život i to tako što je svojom bespomoćnošću ujedinio u humanosti ljude iz cele Srbije, Mađarske, Bosne i Hercegovine i drugih zemalja. Sakupili su neverovatnih 2,3 miliona evra, koliko je bilo potrebno za Zolgensmu, najskuplji lek na svetu koji leči smrtonosnu spinalnu mišićnu atrofiju. Zahvaljujući toj plemenitosti, Oliver živi i izrasta u dečaka ispunjenog nadom. Oliver je dobro, kući smo od maja. Mnogo je počeo da napreduje posle Zolgensme genske terapije. Sad je već počeo samostalno da sedi, stigli smo do minuta i mnogo smo sretni zbog toga. Kada je imao svega 4 meseca, utvrđeno je da Oliver boluje od spinalne mišićne atrofije, progresivne bolesti koja napada mišiće, usled čega se ubrzano gube osnovne životne funkcije, kao što su varenje, gutanje i disanje. U želji da mu pomognu, ljudi dobrog srca prilagali su novčanu pomoć za lečenje tako što su prodavali na licitaciji bicikle, motocikle, automobile, pa čak i sopstvenu kosu. A zahvaljujući takvoj nesebičnosti, u bolnici u Budimpešti primio je spasonosni lek. Svakog meseca idemo u Pečuj na rehabilitaciju i naravno i ja vežbam kod kuće sa njim. Ovako je već bez aparata za disanje čitav dan i zbog toga su i lekari mnogo sretni. Uspešna genetska terapija u Budimpešti bio je najvažniji, ali tek prvi spasonosni korak u Oliverovom lečenju. Sada nastavlja fizikalne terapije i rehabilitaciju u bolnici u Pečuju, te je dečaku i njegovim roditeljima, Time i Jožefu, i dalje potrebna pomoć plemenitih ljudi. Uspešna kupovina najskupljeg leka na svetu da bi se spasao život deteta pokazala je 2021. godine da uprkos svemu ima mnogo nesebičnih ljudi, pa nema sumnje da će i 2022. godine biti potvrđeno da gde ima volje, ima i načina da se savladaju sve životne prepreke.